Ψάξετε τα βίντεο. Κόρτο μάφια. Και τέσσερι σα τα ιού η κάκο σου οργανιζόνι. Άντα τσιγκάνδια, 5η Νοέμβρη, 2025, σλίκωσα μιχ, η σχολα ο Βόσλι γέρια πιο μπρίσαν πρόστορ. Δανίτσε, στα μπει ρεκλά ο άκο δε χειδίσκα κακο σέταιο. Πανίστα. Ljudi šetaju i razgovaraju. To bi moja Smiljka rekla. Nemoj tako, Đuro. Svako bi to rekao dok se ne upozna sa svetom špijuna. Mogu da ti rade šta hoće. Mogu pred tobom da se dogovaraju, a ti si jednostavno slep i gluv. U ovom poslu ima jedno osnovno i sveto pravilo. Sve je suprotno od onog što izgleda da jeste. Danice, šta bi ti rekla kad bi vidjela ovog čovjeka, a da ne znaš ko je? Pa, običan čovjek. Službenik, činovnik, učitelj. Jel tako izgleda Danice? Tako. Vidiš, Danice, kako si naivna. A on je naučnik, Radio Vinci. Profesor atomske fizike. Sad je meni jasno. Naučnik šeta sa špijunom i priča li priča. A ko je ta žena? To je novinarka, švalerka podstanara. Majka dvoje dece. Au, šta radi čovjek? Dva sata kasnije naučnik objašnjava plan Vinče, a ovaj naš samo sluša i pamti. On je naučen u špijunsko-terorističkim centrima da sve pamti. Ode Vinča u vazduh, e, tako se to radi. A gosti? Pa tu su i neki gosti. Jeste. Oni sve rade javno da ne bi izgledalo tajno. Kad su dobro proučili plan, profesorka baca u reku. Usput razgovaraju sa seljacima. Danice, zašto razgovaraju sa seljacima? Pa pitaju gde ima fazana. Danice, Danice. Razgovaraju sa seljacima kako je raspoloženje u narodu. Idemo dalje. Ovo su neki čobani budale.